noge, ključ. Ljudice, možda radite sam malo samo, a? Daj, ključi kura, čekajte cijelo leto, vlasni, da se ti znaš. Kada mi gore su manjima, možda bi to ne. Ali šta te, hvala što sam pa kuću. Ide gore što tu radim, dalje su tako je vidim. I odlakšaj. Znači, treba bi ti se pozicije, znači. Ti sad se počelo zvojiti za poziciju, znači.